jer na neki čudan način ja razumem to nekle ovo. Ovog znam, ajde, preko ti neki drugo, pa mi žao. A ova na neki način razumem i nju i njenu situaciju, ali nemoj biti toliko bezobrazna. Pusti ga u pičku materiju. Pusti ga. Nemoj ga jebati. Jebemo ga svi. Jebu ga novinari, jebu ga gledalci, jebemo ga mi. Nema koga nije jebao ovdje. Jeste to uradio. I svi... Jebaću ga ja ceo život. Idio. Meni žao, pičko. Ne meni treba. Meni je žao, meni je mene žao. Ne treba ti to, Kija, veruj mi. Veruj, ja sam se izvinila i učet svima vama što je on meni to uradio. Ej, Kija. I hvala, završila sam priču. Loše mi je jako i ostavite Kija, me. Kija, veruj i mi. Ja... I prekini, Miki, da pričaš o meni. Imam pravo, ja ništa loše nisam rekao. E, idem da pošlo ti ja pa zvonim. Da, ajde, idi. Ništa loše nisam rekao. Veruj mi da mi žao kad se svađate više. Blamirate se, budite dostojanstveni, jebote. Pusti me, loše mi je jako. Ma morat biti loše kad se Fiđa pomirio s Marijanom. Kako da ne? I Bane tu je lovi, i Bane u istoj koži. Ajde, čujemo. Ajde. Sad ću vam ja čitati, neću vam... Čitaj, ajde. Ne moram.